Lepa Lukić totalno je tužna zbog smrti Palme, pa tako je i rekla za Informere. Javio mi je Era, znam da je preminuo sunce moje. Ja sam se zapanjila kada sam čula tu tužnu vest, često sam zvala stranku, ali sa njim se poslednjih meseci nisam čula. Nisam znala da je bolestan i da je toliko ozbiljno. A svi su mislili da je operisao želudac i da je oslabio. Mnogo mi ga je žao. Sutra ću zvati da izjavim saučešće porodici. Ja neću moći da idem na sahranu, jako sam prehlađena, govorila je popularna pevačica Lepa Lukić za Informer, pa tako je i nastavila. Mnogo sam radila kod njega tamo po selima. On je renovirao sve njihove domove i džaba dao narodu, a nas je plaćao. Mene kada su opljačkali, on je odmah poslao šofera i poslao mi 1000 evra da mi pomogne u svemu tome. Toliko me je zadužio, govorila je popularna pevačica Lepa Lukić i prisetila se šta je Palma uradio za nju. Dragan Marković, Palma preminuo je juče nakon kraće bolesti. U svojoj jako bogatoj političkoj karijeri bio je poznat pod nadimkom Palma. Javnost ga je mnogo cenila, poštovala i volela, a mnogi se opraštaju od njega na društvenim mrežama. Inače, Dragan Marković dobio je nadimak Palma, koji je postao sinonim za njegovu javnu ličnost, a nosio je to sa ponosom. Njegovo poreklo vezano je za njegov prvi poslovni poduhvat u rodnoj Jagodini.